Mirjana. Anja, vi ćete reći? 10.100. I 100 dinara. Aha. Koliko hiljada? 10. 10.100 dinara. Cena za ovu masku nekome od vas donela je i dodatnih 12.000 dinara, jer njena cena je 9.490 dinara. Petre, čestitam, izvolite. Nosite i masku za punjenje i dodatnih 12.000 darki. Čestitam i Petre, vi imate jak stisak, izgleda ste i vi u treningu. Jesam, i ja isto treniram na šipkama. Pa kako ide, jeste zadovoljni ovako? Zadovoljan sam, treniram već 3 godine. Koliko puta dnevno, nedeljno? Jedno 3 do 4 puta nedeljno. Po sat i po? Pa zavisi kakav trening radim. Ali imam društvo, tako da mi brzo prođe. Gde su vam te šipke, da kažete da ja svratim, ja volim mladi kad se skinu pa treniraju? Ako znate, na Čuburi, u Čuburskom parku. Kako ne znam, tamo uglavnom nisu šipke, nego vi što šetaju kerove i ponekad, da ne kažem pse, zato što ja isto šetam po 2 kera, jer toliko ih imam. Znači imamo za kučiće, za malu decu odvojeni onaj deo gde deca trče i vrište i na klupicama što izvesni ljudi dolaze sebi jer su prethodnu noć bili, sad neću baš da kažem ime lokala, gde? Gde vi tu nađete šipke, Petre? Ima tamo, odmah pored tih kerova imaju šipke. Pored kerova, deca koja treniraju pored kerova, šta ćete, tako je, tu su, gde su. Mi idemo kod Peće da kaže zašto ovaj mladi čovek u treningu igra. Rekla bih, malo je kockast, ali to ću sad da ga pitam kad budemo se igrali. Ovaj modern telefon sa memorijskom karticom od 256 GB izdvaja se kao jedan od najnaprednijih pametnih telefona na tržištu. Napravljen na osnovu tehnologije poslednje generacije, pruža izuzetne performanse i energetsku efikasnost. Idealan je za gaming, obradu fotografija i multitasking bez usporavanja. Čuli ste, Petre, trknite da vidite kog je brenda do naše Teodore. Gledajte isključivo u telefon, ne u Teodoru. Za početak ću vam ja dati 12.500 dinara vrednost staviti na ovaj tas, koji će, kada to uradim, naravno da prevagne. Petre, na vama je da birajući cifre koje su ostale u ovim džakovima, formirate cenu za ovaj mobilni telefon i ako u tome uspete, nosite ga sa sobom kući. 12.500 je trenutno vrednost na ovom tasu. Znači, treba da telefon... Znači, treba da izjednačim cijenu telefona i ovoga, kad se ovo oduzme, 12.000 bude isto kod telefona, to treba da bude. Treba da uradite tako da kad se sabere još 2 od ova preostala 3 džaka sa 12.500, to bude cena telefona. I onda Teodora kad spusti džak, ovi tasovi treba da budu u balansu, baš kako ime igre kaže. Možete da pitate publiku šta misli koliko košta taj telefon. Ja bih iskreno prvo stavio 115.000 jer znam da je skup, pa ćemo za dalje da ih prisam. 115, ajde, vi ste snažan dečko, to bi trebalo ja da uradim, ali što da ne pustim vas. 115.000 spustio Petar i sada je cena kada na 115.000 dodamo 12.500 dobit ćemo 120, samo da vidimo, 127.500 dinara, jel tako? Vi ste dodali džak, samo da ja proverim, od 115.000, tako je. I ostala su još 2 džaka od 35.499 ili 47.499. Pa dobro, mogu da dobijem neku pomoć. 35. Ima još neko nešto? Pa... 35. A šta ste rekli, koliko ima gigabajta i rama, ako možete da ponovite? Mogu da ponovim, 256 GB. Nemojte samo da okrećete, Petre, leđa, ni publici, ni dragim gledalcima. Znači, 256 gigabajta? Da. To je, znači, ovaj jači model. Ne piše mi da li je jači ili slabiji. Pa ja mislim da jeste. Pa bi stavio 47.500. Stavili biste 47.499. Evo, vi stavite ovog puta. Dobro. I sada kad saberemo te cifre, na našoj vagi ćemo imati težinu u vrednosti od... Saberite se, znate kad smo bili mali pa udarimo televizor, evo ga, čim ga malo lupiš, 174.999 dinara. Teodora, molim te za taj džak da vidimo da li su tasovi u balansu. Bravo, bravo Petre, nosite telefon sa sobom
čestitam, svaka vam čast. Izvolite, ode Petar, odnese telefon, moći će da instalira neku aplikaciju za online vežbanje. Ja on nismo popričali što ne radi malo baletske vežbe, da mu se to četvrtasto malo što bi se reklo, vretenaste mišiće da dobije. Sad će Peđa da objasni kako se dobijaju vretenaste mišići, on isto dosta vežba. Izvoli Peđa, objasni.